izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. U Višem sudu u Beogradu nastavljeno je suđenje roditeljima dečaka ubice iz Ribnikara. Majka dečaka ubice dopunila je svoju odbranu, a saslušan je radnik streljane u koji je, kako se sumnja, dečak učio da puca. Suđenje je zatvoreno za javnost u cilju zaštite maloletnih lica. Naredno ročište u postupku protiv porodice Kecmanović bit će održano u zgradi specijalnog suda. Detalje ima naša Milena Prodanović. U nastavku današnjih suđenja koje se pred Višim sudom u Beogradu vodi protiv roditelja dečaka ubice koji je prošle godine u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar izvršio masakar i ubio devetoro dece i čuvara škole, danas je saslušan jedan svedok. U pitanju je svedok iz Streljane koji je navodno video kako Vladimir Kecmanović dovodi svog maloletnog sina i uči ga da puca i video je dečaka ubicu kako puca u toj Streljani. Današnji postupak trajao je oko sat vremena, dakle taj svedok izneo je svoje saznanja. On je inače bio pozvan na ročište koje je bilo održano i u ponedeljak, ali se na njemu nije pojavio, pa su tada svoje iskaze izneli ranjena nastavnica, dadilja dečaka kao i DNK veštak. Danas je svoju odbranu dopunila i majka maloletnog ubice koja je ovde u zgradu Palate Pravde stigla u pratnji svojih advokata sa slobode, dok je otac dečaka stigao iz pritvora u kom se nalazi od maja prošle godine. Kratko nakon ovog današnjeg ročišta novinarima su se obratili i advokati dveju strana. Oni su rekli da će naredno ročište koje je zakazano za 8. oktobar biti naročito interesantno, da će biti održano pred specijalnim sudom, pa se pretpostavlja da bi u postupku protiv svojih roditelja mogao da bude saslušan i sam dečak ubica. Iz iskaza ovog svedoka smo doznali neke nove okolnosti koje nadam se će tužilaštvo podrobnije ispitati u daljem toku. U ostalom, tužilaštvo je i obećalo prilikom podnošenja optužnog akta javnosti pre svega da će utvrđivati dalje svojom novom istragom sve činjenice pod kojima su se ove događaje desio. Takođe mogu da kažem samo da je sve ovo što sam navela sada vezano za streljački klub Partizan, tako da u tom okolnostima pritužba što treba da utvrdi nove činjenice. Sledeći glavni pretres 8. oktobra biće održan u prostorijama posebnog odeljenja ovog suda u Staničkoj. Što se današnjeg suđenja tiče, ispitan je svedok koji je bio zaposlen u Streljani i kratku dopunu odbrane iznela Miljana Kecmanović. Na okolnosti izvršenog DNK veštačenja od prethodnog suđenja.